Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati kvadratne jednačine u skupu kompleksnih brojeva. Ovdje imamo jednu kvadratnu jednačinu, gledamo koji je njen koeficijent uz set na kvadrat. Koeficijent uz set na kvadrat njen je jednak 1. Zatim imamo koeficijent uz linearan član, odnosno uz set, to će biti minus u zagradi 2 plus i. Imamo koeficijent c, to je ovaj slobodan član, to je plus 2 i, odnosno samo 2 i. I sad ćemo da rešimo kvadratnu jednačinu standardno, dakle formula za rešavanje kvadratne jednačine bit će c1, 2, koristit ćemo ovde promenljivu c zato što je jednačina po promenljivoj c, dakle bit će jednako minus b plus minus koren iz b na kvadrat minus 4 puta a puta c kroz 2 puta a. Znači ovde ćemo imati da je c1, 2 jednako minus, umesto ovog b pisat ćemo minus 2 plus i, pa ovaj minus koji ovdje imamo i ovaj minus što je jednačini, taj minus i minus će nam dati plus, pa ćemo imati 2 plus i plus minus koren iz b na kvadrat, to će biti minus u zagradi 2 plus i, pa sve to na kvadrat, minus 4 puta a je 1 i puta c, to je 2i kroz 2a. c1, 2 će biti jednako, ovdje više ne moramo pišemo zagradu, bit će 2 plus i plus minus koren iz, kada kvadriramo ovaj minus kao i da nemamo, pošto sve što je u zagradi pa kvadriramo postaje pozitivno. Ovo ćemo da razvijemo po formuli za kvadrat binoma, to će biti prvi na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi i plus drugi na kvadrat, a ovo ćemo da izmnožimo 4 puta 1 je 4 puta 2, 8, bit će minus 8i, ovdje je bilo i na kvadrat, kroz 2, c1, 2 će biti jednako 2 plus i plus minus koren iz 4 na kvadrat, ovo plus 4 i minus 8i, to će biti minus 4 i plus i na kvadrat kroz 2, c1, 2 će biti jednako 2 plus i plus minus koren iz, sad ovo možemo opet po formuli za kvadrat binoma da vratimo u binom i to će biti jednako 2 minus i, pa sve to na kvadrat, pa kroz 2. Nemo da nastavimo rešavanje jednačine ovde, dakle c1, 2 će biti jednako 2 plus i plus minus, ovaj koren i kvadrat ovde se ponište i ostane nam samo 2 minus i, pa kroz 2. Dakle, prvo rešenje će biti, na primjer, uzet ćemo sa znakom plus, to će biti 2 plus i plus 2 minus i kroz 2, a drugo rešenje će biti sa znakom minus, znači bit će 2 plus i minus 2 plus i, pa kroz 2, c1 će biti jednako, ova dvojka i ova dvojka, to je 4, a ovo se poništi, imat ćemo da je to 4 kroz 2, odnosno da je to jednako 2, c2 će biti jednako, ovde se ponište dvojka i minus dvojka, imamo i, to je 2i, pa kroz 2, i drugo rešenje će biti jednako i. Sada imamo drugi zadatak koji rešavamo slično, opet po formuli za rešavanje kvadratne jednačine, znači to će biti jednako minus b, to će biti 5 plus 2i plus minus koren iz b na kvadrat, to je 5 plus 2i na kvadrat, dakle ovo će nam biti u zadatku b, ovo će nam biti u zadatku c, a je jednako 1, minus 4 puta a puta c, to je 4 puta 1 puta c je 5 plus 5i, pa kroz, a dole ćemo imati 2a, odnosno 2 puta 1, c1, 2 će biti jednako 5 plus 2i plus minus koren iz 5 na kvadrat je 25 plus dvostruki prvi puta drugi, to je, bit će 20i i plus drugi na kvadrat, to je 4i na kvadrat, minus, ovde je 4 puta 1, 4, pa sa tom četvorkom, odnosno minus četvorkom, množimo ovu zagradi, to će biti minus 4 puta 5, to je minus 20, i minus 4 puta 5, i to je minus 20, i pa kroz 2 puta 1, to je 2, c1, 2 će biti jednako, 5 plus 2i, plus minus, ovde ćemo imati 25 minus 20, to će biti 5, ovo plus 20i, i minus 20 će se poništi, i onda imamo ovde ovo 4 na kvadrat,
Ina kvadrat znamo da je jednako minus 1, pa će to biti 4 puta minus 1, odnosno minus 4, pa kroz 2. Set 1, 2 će biti jednako 5 plus 2 i plus minus 5 minus 4 je 1, koren iz 1 je 1, pa kroz 2. I sad to razdvojimo na dva dela. Prvo recimo uzmemo da bude sa plus, to će biti 5 plus 2 i plus 1, pa kroz 2. A set 2 će biti jednako 5 plus 2 i minus 1, pa kroz 2. Set 1 će biti jednako 5 i 1 je 6, dakle bit će 6 plus 2 i kroz 2. Set 2 će biti jednako 5 minus 1 je 4, dakle bit će 4 plus 2 i kroz 2. Set 1 će biti jednako, ovde gore možemo da izvučemo zajednički da nam bude 2, a u zagradi će ostati 3 plus i pa kroz 2. Set 1 će biti jednako, skratimo 2 i 2, ostaće samo 3 plus i, to je prvo rešenje naše jednačine, drugo rešenje naše jednačine je ćemo dobiti isto dvojku, možemo izvučemo ispred zagrade, u zagradi će ostati 2 plus i pa kroz 2, skratimo 2 i 2, set 2 će biti jednako 2 plus i. To je to u ovoj lekciji, pozdrav!